I pozdrav svima ljudi, ja sam Jugo i danas ćemo igrati Agar.io. A evo da počnemo. Rastemo sve više i više, samo da je. Ja sam sad imao masu Joker. Ja sam sad imao, to je shit, bežbe. Ja sam sad imao masu 1058, jao, sad ću da ga pojedem i daš kako ću ga, 238. Kako sam ga pojao? Profesionalizam, pravi profesionalizam. Dođi kod tata. Alo! No. Omar. Mrš. Da ti siruš. Nemoj da mi zabaguješ. Izvinite ako malo kasni, to je zbog programa za snimanje Mobizen for Samsung. Izvinjavam se ako malo kasni. Ajde, molim vas, imamo 9 subscribera. Dajte nam taj još jedan. Pored mene. Ćao. Ako te volim. Aha. Nuki. Kuki. Puki. Iju. No. Mrš. Tako, brate, tako. To volim. Ako bi se podelili na dva dela, pojeli ovog, i onda bi bili veći. Bilo već 2 minuta. Sani. Iju, Bog te mazo. Koliki je. Idemo ponovo. Svi malo da igraš ovdje? Ne. Ognjen ovako ne voli da se vidi u snimkovima, ali će se vidjeti neka. Morat će se vidjeti, zato što se ja tako kažem. Ko si ti? Ja se zovem... Sanik. Ti zoveš krava. A ti se zoveš... Gorila. Pa bolje gorila nego krava. Gorila je pametnija krava. Znaš šta si? Ti si Arcade Go. Šta? Ništa. Pogledaj, postavio nešto u Minecraftu, to je opa, mi smo se spojili. Vun. Kako ovo da postavim? Dođi. Izvinite, malo ću biti tiši u ovom klipu. Izvinjam se. Stvarno. Džabe smo se podelili na 2 dela. Opa, lagano jedemo. No. Jo, kad ti spojim, znaš kako ću te bijem? Znaš kako ću da te... Aha, bežiš, a? No! Ne mogu da verujem! Kako bre mi pojeo? Rusija. Opa, dođi Rusija. Tako. Ne mogu ništa da mi pričaš niža snijati. Hoću da ga... Hoćeš velikim ili malim? Veliko slovo ti je 2. Brate mili, ja hoću, Tako je ovo nervira. Idemo, pođemo. Mnogo je glupo. Evo dok.
Sad je bolje. Evo ga, već smo veći. Svoj idolu. No. O, ti to hvala. Ne, bre, kako nas jedu. Mrš. Neću. Kako ti se zove? Ajde, dajte like, šerujte, subscribeujte i ovo ostalo. Konj se zove. Konj? Da. Pa konj nek se zove konj. Konj se zove Vule. Ne znaš? Ne, stvarno ti kažem, konj se zove Vule. Ja si ga nazvao Vule. Da, ja sam pišti tamo. Nazvao sam i Pigi, ali A šta? nije mi se sačuvalo. A pa dođi kod tate. Hoćeš ti ima? Pa, pojeli smo ga. Pum! Nisam to teo. Ajmo da... Sad ćemo ovako da ga pojedemo. Tako je. Idemo sada od do dna. Brš kakav budala. Team Fox. Mrš Team Fox. Jedno ovo. Ne. Nego šta? Sad ćemo se zovemo Obama. Obama. Baba. Mi smo Obama. Pravi Obama. Ti misli da si pravi? Šta? Kad pišeš na srpskom, na kad ćeš misli da si pravi? Šta? Šta čemu pričaš? Ali ne piše ovdje Obama. Ovdje je nacrtana slika Obama. Vidiš i ova je Obama. Evo, sad će me je. Smiješ, a? Već smiješ. Da, nekad mođu, kako on kaže. Kako volim njega. Mnogo, stalno ga pratim i gledam. Aha, dođi da pukneš. Da pukneš, a? Dođi kod tate. Dođi. Aaaa! Puh, bre, neće danas. Ovo je posljednji pokušaj. Aha, DGG. Evo ti kava. Tako. Kakav bug. Daj glavu, baba. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ovog video snimka. Ako se svidio ovaj video, ostavite like, share i subscribe video. Veliki pozdrav za vas i to bi bilo to. Ćao!